za istezanje leđa koje ja koristim nekih 20 do 30 godina čak. Nevjerojatno puno, ali nemam nikakvih problema nikad s kičmom. Jako je dobra, jako nateže i rasteže, a i jača. A najbolje je to vježba za trbušne kose i ove normalne, evo gledaj. Leđa za trbušne mišiće, gle. Metiš nogu i širiš šta hoćeš. Tu sam.